dobrodošli u našu prezentaciju. Naravno, Mali se nije htio micati od moje supruge i bake, pa sam otišao sam ja u Kaufland na Sveticama. I mogu vam reći da je tri put veći nego ovaj naše susjedstvo. Dosta se ovaj put stvari kupilo, pa najviše smo tijesto drmali. To mi je ono bilo sad ono, kad je akcija, neke maskenbal i to sve. E sad ćete vidjeti, ima i dobrih stvari i loših stvari, a sad ćete vidjeti što to je. Eto, i mogu vam reći da vam jako hladno. Evo mojih lijepih kolica. Sad ćete to vidjeti u kadru. U cadru, što bi rekla moja supruga, u cadru. Prvo, pa mi vidimo naše jaja, jesu ona preživjela ili nisu. Pošto kad moja draga vozi kode, vozi na nje kladena. Wow! Jaja. Ne. Ej, daj! Još. Sad ćemo vidjeti ova jaja. Preživjela je. Jaja. Preživjela. Da. Evo da vam je mala kamera. Tu nemamo više ništa. E sad, u ovoj velikoj torbi, baš nećete vidjeti, ali dobro, vidjet ćete u polovično. To sam bio presjeko dana. Sada što smo kupili... Aaaa, pilao sam s ovim malim jakučićem minu. To? Ljuham. Čevapi. Čevapi. Jeste. Jeste dve dva. Jeste dve tri. Jeste dve četiri. Šest. Evo ljudi. Ovo mi je bilo sve na akciji. Ovo. Jajica ovoga. I tako. Što je drugo reći? Tako da.
To je za sada bi bilo to to. A eto. Tako je kako je, Bože moj. Pa mi lijepo bi bilo to to. A vama ako se, vama se sviđa taj video. Ako se vama svidio ovaj video, lajkajte ga, lajkajte ga, šerajte ga i toga svega, eto, sad ćemo moći raditi i svašta i sad još čekamo Temua, mora doći jedna elektronika koju smo naručili, makar razočarao sam se, ne znam kako bi to radilo i to sve, ali dobro, bomo im dali drugu priliku, ali mislim da ne bi to tako išlo kak je, ali Bože moj. Znate kako se kaže, koliko para toliko muzika, a mi se vidimo u nastavku, u drugom videu.